to su te izborne radnje koje se završavaju nedjelju kongresom Socijalističke partije Srbije. U sklopu tih izbornih radnji izabrani novi opštinski odbor u našoj partiji u Pirotu. I ja sa velikim zadovoljstvom i ponosom mogu da kažem da je sastav opštinskog odbora izuzetno kvalitetan. Naime, preko 40% je žena, oko 30% je mladih, a takođe veliki broj je visokoškolaca raznog profila i zanimanja, tako da to garantuje uspešan i kvalitetan rad opštinskog odbora u narednom periodu. Takođe bih iskoristio priliku da najavim jednu novinu, a to je formiranje komisija, stručnih komisija. Biće naime formirane komisije za privredu, komisija za obrazovanje i kulturu, komisija za omladinu i sport, takođe komisija za zdravstvo. Zadatak tih komisija, oni će biti sačinjene od stručnih ljudi, kao sam rekao, ima ih i u opštinskom odboru i uopšte u članstvu ovde u Pirotu našoj partiji. I zadatak će biti da analiziraju stanje u pojedinim oblastima i da daju konkretne predloge za poboljšanje i za neko kvalitativno, kažem, poboljšanje rada u tim oblastima i da te svoje predloge i sugestije preko naše odborničke grupe pokušamo da pokušamo da realizujemo u samoj skupštini opštine.